Pozdrav ljudi. Stvario sam se sad u nekoj vodi gdje ima žabe šarani. Tako da preživljavamo, još nisam rekao. Preživljamo. Čekaj, gdje su lijane? Pomog se popenjem na lijane. Thanks, lijane. Mogu tamo. Parkour. Pošto vidim ovdje ugalj, da je brate ugalj. Ovo baguje Minecraft u zadnje vreme. Lijane. Ovdje možda ima uglja, možda ne. Ajde, preskoči to. Čekaj. Imam dobru ideju. Čeka nas duga avantura. Čas ovdje slonim. Da im srciće. Neću ga vam ovdje kod ovoga. Samo vidim. Evo Google. Mogu da ga pokupim. Ti mene zezaš da ja mogu da pokupim rukom ugalj. Ali razbije se ovo. Tako da nema veze. Idemo da mi nabavimo... Malo da idemo nabavimo. Mogu da se mogu. Hop. Gdje nabavimo malo drva. Za potpalu. Šporeta. Tu je drvo. Svinče pored mene. Igramo u nekom modu. Izvinite što nije bilo klipova. Idemo u nekom modu, evo vidite ova mapica gore. Gdje vam piše ovo, vidite ovamo. Gore u desnom gornjem uglu. U gornjem desnom uglu. Moram stavim ipak jednu pesmu. Jer to kad se izbaci, pesma mora da se stavi. Neko onako... Pade mi drvo. Moram kupim ova drva. Jer... 4, dovoljno ovo. 7 i 4 dan. Dovoljno, dobre, zašto će mi... Nije mi dovoljno. Evo, neću ovo drvo, ovo mi je lepo. Nije mi lepo nego da skačem na njega. Da ne padnem. 8 i 4, 12, treba mi 16, jo. Tek 12, pa 13, 14, pa 15, ja i 16. Please ima, ali ne mogu da ga dovatim. Opa, 16 drva, dobre! Da li... Čekaj. Popao sam se! Ne mogu da skočim, džabe. Čekaj, mogu ovdje. Zašto se ja ne kidaju? Opa. Popao sam se. Samo da skočim. Da bide. Izgubio sam pola butkice. Gdje je butkica ovog bre srca? A bilo bi...
Da razbijamo sam jedan i pa kamen može se razbije rukom, ali beše tako. Ili moram kramp da napravim. Jeste, moram kramp da napravim. Čekaj. Tih drveta. 14 ih imam. Evo ga, šta kući. I ja mislim da mogu sada postaviti crafting table. Tu će gi postaviti. Tu je negdje valjda oružje. Treba mi je ladno jedno drvo za kamen. Ajde, please. Ne bre, oružje mi treba. Za bre, kamen. Ajde da razbijemo malo ovdje pa da se pokopamo. Za početak. Pa ćemo napraviti kućicu na drvetu koja će da ima ajde da neko drvo će da napravimo. Će ovo sve da pokosimo ovdje neke delove drveta. Ja nisam zasadio ovo drvo. A ako ga zasadim, čekaj. Ja ovo slomim. Sad, ako ga ja sad zasadim, čekaj, tu uzem zemlju. Uzeo sam je. Ako ga ja, daj bre, tamo bre. Ako ga ja zasadim sad, ajde sada vidimo. Hop. Ako ga ja zasadim, ajde negdje na drvo, na kamen bre. Pa ga zasadim. Postavim tu i sapling. Ja mislim da može da raste. Može, tu će lagano da napravimo kući. Šta je ovo? I zaglavio sam se zbog njega. Ni. Šta je bre ovo? Samo da spadnem tu. Aj, sad moram! Da, moram. Ja bre, mora se popnem tu, pa tu. Ja, loš parkur. Ako bi sad ja uspio... Pa bre, beži prase, donelo si mi nesreću. Daj mi vodu. Idi u vodu bre. Idi bre u vodu bre, tamo bre. Prase jedno šunkalo. Napravim most od kamena, šta se ja jebim. Ovako. Op. Imam ja kramp. Evo. 10 i wooden pickaxe. Pa da, može se razbijati 10. Ajde. I bre, ajde. Stavimo ovdje kamen. Tu će i evo ga, došli smo na planinu. Tu sam zasadio drvo i idemo do naše kuće. Zašto padam sva neke visine, nije mi jasno. Nema veze. Čovjek bre. Ja se uplašim, gde su mi bre drva. Ovako će kraftujemo prvo za početak daske. Od ovoga. Imam mač da napravim, imam kamen. Sekirče. A kameniću mač. Ima da napravimo onaj kramp. Malo štapića. Krampić. Napravit ću dva krampa. Samo ja mač da premestim. Tako. Ne brej. Tako. Kamen. Kameni kramp će da zamenimo tu i eto ga. Poređali smo da uzmemo ovaj prvi i idemo da kopamo. Mada treba da napravim pećnicu. Kopamo ovako nizmenično.
Da li ima negdje metal, jer vrlo moguće, kad sam preživljavao prošli, ja mislim, ne, to nisam snimao, kad sam preživljavao odmah sam našao metal ili gvožđe, iron ore, ima donesem, brate, ovaj crafting table, jel da ga cepam spikom, a isto je. Stavimo ovdje 3 drveta. Gdje da stavimo ovaj natrag? Da stavimo ovaj natrag. Gdje da ga stavim? A ne bre, ja pećnicu. Ovdje. Sad mogu 3 pesmice. Ne treba meni 3, bajo moj. Ovako. Ja bi to te ovako da popunim. Hop. Tako, i tu da stavim pesmicu, tu da malo ispečem drva, evo 3 drveta, a tu da stavim to. Nek se peče ekran, budeni. Sad se gasi još malo. Stavim ja tu ovako. Ajde, šta pići, to je dovoljno. Treba kraftam ove štapiće. Tu štapići 1, 2, 3. Koliko može? 12 baklji. Sasvim dovoljno. Samo malo spetimo ovo i evo ga. Sad će da vidimo. Samo časak, ljudi, samo časak. Ne. Ljudi, što smo radili u prvoj epizodi, uradili smo. Što se tiče ove epizode, nadam se da ste uživali, nadam se da se svidao. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe. Obavezno subscribe. I bit će... I ljudi, aj čao!